stranica dnevnika. Stranac u noći. Stranica. Stranica dnevnika, parni valjak. Stranica. Pa ti si brže brugo kod mene. Ćao, ja sam Sanja Dumunjić. A ja Muki Dumunjić. A ovo je igra muzičkih asocijacija 10 za 10. Na mojoj playlisti neizostavna je Tina Turner, Joe Cocker, a od domaćih obožavam parni valjak. A na mojoj, ja ne mogu da nestavim Stinga, koga obožavam. Naravno, slažem se i sa tom tvojom Tinom Turner koju zajednički slušamo, a od domaćih, pa to su mnogi izvođači pop, rock, action scene. Da kažemo tako, ne bi sam nikog baš posebno izvojio ako ne moram. Kad sam sama sa sobom, pa pevušim visoke tonove Celine Dion pre nego što treba da krenem na svirku, na nastup i dok se šminkam. Eto, to mi je nešto što me onako podstiče da mi glasne žice prorade. Ja kad sam sam s ovom, a tad smatram da je to onaj moment kad vozim auto sam, kad sam, to mi je nekako, tad sam najviše sam sa sobom i tad volim da slušam Fragile od Stinga. Od ove igre očekujem da se dobro zabavimo, da se podsjetimo nekih dobrih starih hitova i da svi zajedno uživamo. Ja od ove igre očekujem samo da se ne izblamiramo, ništa više, tako da eto, bit ću presrećan ako se ne izblamiramo. Dvoje, to mi odmah pade na pamet Neverne bebe, poznata pesma Dvoje. A, tačno, u pravu si. Ne bi ja tu ništa dao. Volimo njihovu muziku, poštujemo njihov rad, imali smo zaista priliku da, da jednom trenutku delimo binu, bili smo nastupali pre Apatin. Njih. U Apatinu, da. Da, bilo je fenomenalno, a posle smo ostali na njihovom koncertu i uživali, da. A i ti a ja poznaješ, dodao, da. Da, dodao bi samo još nešto, oni su pravi primjer upornosti, kako treba biti uporan i raditi, tako da negde ume da nam bude i vodilja, svi ti ljudi koji su uporni, koji svojim radom naprave takve rezultate, tako da imam veliki pozdrav za Neverne bebe i za mog Ranđu. Kaži. Ja, ima pesma Dubioza kolektiv. Da, kažu, da. Kažu, da. Kaži. Recimo. Recimo, da, Dubioza pesma, koju baš, volimo. Da, baš volimo da je slušamo. Ono. Sarajevski rep. Koja reč? Greška. Greška? Roba Steak s greškom. Mistake, znam jedan bend koji je nastupala, naša drugarica, sad Zoe Kida. Eto, to je bend, ali da. Greška... ne znam. Opet si pobjedila. Brazil, Španija, Kolumbija. Kuba i Amerika. A Baby Doll. Baby Doll. Omiljena je Baby Doll. To je pesma koju kad na nekim našim cover svirkama sviramo, jedna od najsviranija, mislim. Ne znam da li ima neke... Valjda svi toliko vole taj Brazil, da i mi smo se... Vole, da, tu, taj ritam pokreće. Jeste, bravo, baby. Sanja, pa Dunavom brodovi proledali se, bar jedan zove. Sanja. Sanja. Pa to je, podsjećam me, to je pesma koju je moj tata voleo, pa valjda možda se i zato zovem Sanja. Da, i to je pesma u stvari po kojoj se zove moja žena. Zagrli me oko vrata, Oluja se diže. Recimo, zagrli me. Zdravko Čolić, pa da. A šta treba više pomenuti, Zdravko Čolić i Zagrli me, to je, to je to, to je vrh. Limun. Limun. Taj limun. Znam, imamo limun u našoj pesmi, Ljubimo se. Da, Ljubimo se. Da. Da se poljubimo jedno. Evo, limun i šećer, dodamo malo i šećera. Dodaj malo šećer, limuna i... To je to, pesma Ljubimo se. Inače, pesma s kojom smo nastupali 2019. za... Pesmu Beoviziju, sorry. Beovizija se tada zvala, da. I ono kao, sem što smo jeli limun, šećer, ljubili smo se i zaista predivan osjećaj. A mnogo smo vežbali to ljubljenje. Da. Igre, malo ne stidi se pomračina. Ne, igre i crni ples. Ali ne znam da se pesma tako zove ili se samo zove crni ples. Ali igre i crni ples. Da, igra protiv vremena. Igra. A to je to, za igru je dobro. A imaš ti pesmu jednu
Igra počinje. A, igra, a dobro, to je... Ali to baš, to je pesma, a već ako imamo vremena, ono, jedno pola sata, ne znam za, ali ne, skratit ću. Ovaj, kad sam ja pokušao da budem pevač, jedna pesma se zvala Igra počinje. Tako da, eto, kućete bolje, nađite, znači... Muke. Da li je ima uopšte? Ima, ima. Ima neka... Tajna veza, tajna veza. Za sve ljude zakon krut. Recimo, to mi je ono prvo što mi... Bijel dugme. I to smo skoro, baš po neki dan, pošto mi često provodimo u sobi vreme, kad posle ručka sednemo i uzmemo gitaru i tako, neke pesme koje nismo svidili 100 godina i verovali ili ne, pre neki dan, nismo tu pesmu možda sigurno 10 godina, niti pevali, niti izvodili, onda se uzmem i kao ajde, i Sanja počne peva i baš setili te divne pesme. I legendarnog Beodumeta i legendarnog Bebeka ima neka tajna veza. Sve što stane u stih, stihovi... Znači, moraj se nam zabiberiti za kraj. Ajde, seti se. Stih. Stih. Jel mislite baš stih kao stih? Ili tih kao stih? U ovoj igri mi je bilo fenomenalno. Stvarno sam se odlično provela i da još malo tih pitanja i novih reči. Ja da mi je neko rekao da ću priželjkivati još neko pitanje, pre ove emisije rekao bi nema šanse, samo da se završi. Ali ovo je zaista bilo divno, tako da dajte još. Nastavit ćemo mi kad odemo iz studija ovu igru. Dajte još malo.